Bane Čolak dobio je cigarete od drveta mudrosti, a kada su zadrugari saznali za to, bili su izuzetno besni. Luna Đogani pobesnela je kada je saznala da je Čolak dobio cigarete, a nije došao da ponudi njenog dečka Marka. Ne treba da mu tražiš, on treba da ima osjećaj da te pita, jer si ti njemu uvek davao, nije se ponudio tebi, a koliko te je puta budio da ti traži cigarete? Mene je budio i tražio da uzmem dok ti ne znaš, pričala je Luna besno. Marko ju je govorio da nema potrebe da mu nudi, jer ima cigareta i da je sve u redu, ali Đoganijeva je nastavila da negoduje.